Evo da vam predstavimo jednu zanimljivu figuru iguane. Iskorišćeno je parče drveta i iguana se svojim rukama i nogama pripila uz ovo drvo. Priča lepo detaljno pogođena boja guštera. Rep se takođe obavija oko stabla. Drvo je inače uzeto iz prirode, nije napravljeno, nego je pravo drvo. A materijal guštera ne mogu da odredim, ali je dosta lagan. Dosta je lagan. Tako da može biti da je neka izlivena masa, ali gušter lepo izgleda, jako lepo. Inače ovaj je oštećen, ovde mu fali jedan deo prednje noge, evo ga, to bi bio gušter. Inače video sam ove guštere na internetu, na nekom sajtu, prilično je velika cena. Naravno, kada su novi neoštećeni. Ovaj sam ja pronašao u Pančevu na Buvljaku. Ne mogu da setim koliko sam za njega platio, ali pošto je oštećen, mislim da sam ga uzeo za možda 200 dinara, recimo. Nisam mogao da odolim, iako je na dosta mesta ispucao, ali izdalje izgleda jako lepo. Eto, toliko.